Dobroveče i dobrodošli na promociju knjige Miodraga Majića Rudnik. Naše gosta neću ponovo predstavljati, to smo učinili prošlog puta u tom uvodnom delu, a verujem da ste i pročitali sve te neke činjenice o njemu u materijalima koje smo vam slali svih ovih dana i nedelja kao najava ove promocije. Nas dvojica ćemo eto, pokušati da, dokle to vama bude zanimljivo, razgovaramo i malo rekapituliramo situaciju, šta je i šta se sve dogodilo možda u tom nekom proteklom periodu, od koliko je to skoro cirka 3,5 godine kada smo se posljednji put sastali ovde. I naravno ono što vi na prvi pogled možda primetite na onim delovima na kojima imamo dlake po glavi, pokazuje se po koja ovaj seda više, a ono šta se konkretno dešavalo u tom nekom periodu, kako kod nas, tako i oko nas, eto, razgovarat ćemo koliko to, kažem, ponovo vama bude zanimljivo. Ja vam se još jedan put zahvaljujem na dolasku i zamolit ću vas da jednim aplauzom pozdravite naše gosta. Dobroveče i vama, gospodine Majiću. Kada smo prošli put se videli ovde, bila je malo onako napetija atmosfera, jer je taman počinjala korona za koju nismo znali ni kako će izgledati, pa verujem da vam je večeras malo opuštenije nego tada. Mnogo hvala vam. Hvala vam što ste me pozvali još jednom. Evo, ta je zaista preko 3,5 godine od tada i sećam se sad kad smo evocirali uspomene kako je to. Ja sam pravo iz Beča otišao u karantin u Srbiji i nadam se makar u tom delu da će ovo biti malo drugačije. Sada, mada je moja sudbina uvek neizvesna kad se vratim tamo. Ali hvala vam svakako što ste me pozvali još jednom da budem sa vama. Sećam se tačno datuma, bio je 27. februar. Znam po tome iz razloga što je taj dan mi moja godišnjica braka, pa supruga onako vrlo nevoljno prihvatila, ali obzirom da radimo uvek četvrtkom, tako se baš pogodilo. Ali baš tog ili dan pre ili kasnije je bila ona čuvena konferencija kada je, ako se uopšte ne nazvati, doktor Nestorović pričao o tom nekom virusu sa Facebooka, kada je pričao o tom nekom smešnom virusu, dok je onako vrhuška pozadi sedela i tercirala svemu tome. Mesec dana kasnije smo doživeli to da je sa te iste strane dolazile su vesti da će groblja biti puna, da trebamo da se uozbiljimo i tako dalje, iako su nas mesec dana pre toga slali slobodno u šoping u Milano, iako je tada u tom trenutku bila tamo centar žarišta. Ono što je značajno i kako želim da formulišem pitanje je što su ti isti ljudi tada govorili kako oni to faktički to nisu rekli. Iako smo imali dokumentovano kroz snimak da je to zaista tako, oni su govorili da to nisu rekli. Sad mene zanima, mi znamo da se laž nekako onako već odomaćila kod nas, a me zanima da li je postala i legitimna. Ili bar neko legitimno sredstvo za, eto, život koji živimo danas. Znate kako, ja pretpostavljam, ali evo veče će pokazati, ja se nadam da ćemo razgovarati, da ovo neće biti jednosmerna priča, sad kao mi vama pričamo, vi slušate, nego da ćemo i od vas čuti kako vi razmišljate. Odmah da se deklarišem, samo mala digresija, mislim sam to i prošli put rekao, ali uvek to volim da kažem. Ja sam takođe bio i gastarbajter i emigrant i ja sam sedeo sa svih ovih strana. I zato jako volim da pričam s našim ljudima koji ne žive, kako se to kaže, u matici. Jer sam taj hleb jeo, duše mnogo mlađi nego što sam danas i znam kakve su perspektive. Laž je tamo odakle ja dolazim, a gde su opet, verujem, i vaši pogledi uprti, makar delom, nažalost, postala potpuno uobičajena stvar, gotovo nešto bez čega se ne počinje dan, način na koji se živi, način na koji se razgovara, laž je sve prisutna. I ja se zaista bojim i
mislim da ne preterujem, ja to često kažem, da većina naših građana već teško ume da razlikuje istinu od laži. Oni funkcionišu u tom jednom virtualnom prostoru, prostoru koji se stvara kroz medije, donose svoje odluke o svakodnevnim pitanjima, o krupnim životnim pitanjima, o sitnim pitanjima, u potpunoj magli laži, u jednoj veoma temeljno kreiranoj matrici lagarije. I to je veoma teško, naravno. To je, skoro sam naveo, to je kao da vas vozi pilot kome su vezane oči i uši i koga vi usmeravate, aj sad levo, aj sad ovamo, a zapravo ga ne vodite u pravcu u kom on treba da ode. I naravno da nije očekivati da on sleti tamo gde treba da sleti. To se očekuje od naših građana. I često kad ta ljutnja postoji, zašto oni donose odluke koje donose, zašto glasaju kako glasaju, zašto se raduju onome čemu se raduju, treba imati na umu da su oni kao one ćorave bake u kojima ih potpuno pogrešno navode. Jel te? I ja uvek nekako kao da stajem u odbranu njih, a zapravo ne. S jedne strane osjećam tugu, s druge strane pokušavam to da objasnim ljudima, verovatno i vi da nemate drugu vrstu orijentira, bi se slično ponašali. Njih permanentno lažu. I oni se u tom svetu ćorave bake sa lažnim informacijama snalaze kakve se snalaze. A čekajte, da li je to moguće toliko brutalno postaje da mi jedno vidimo, a da drugo slušamo? Pa mi ne vidimo, vidite, mi ne vidimo svi drugo. Mnogi vide samo to jedno. Znate, istina koja se kreira za značajan deo današnje Srbije je nešto što jednostavno ne postoje, ali što je jedino vidljivo tom delu stanovništva. Oni nemaju predstavu o tome šta se stvarno dešava, u konkretnom slučaju za koji ste pitali koliko je opasnost bila realna, koliko jeste bila realna, koliko ljudi umrlo, koliko ljudi... Oni dobijaju, zamislite recimo tamo na krajnjem jugu ili jugoistoku Srbije, u nekom Pirotu ili selima tamo gde jedino što dolazi je onaj tanjir sa televizorom i to je jedini prozor u svet i jedina istina koja dolazi, ljudi se prema tome orijentišu. Tada smo promovisili vašu prvu knjigu U ime naroda, iako je već bila objavljena i druga koja je postala bestseller, Deca zla. I kada sam vas najavljivao, to jest i koleginica, nekako ste bili mnogo poznatiji kao sudija Majić. Sada, evo, 3,5 godine kasnije i nakon objavljene još dve knjige, već ste jednako i književnik Majić. Pošto večeras imamo jednog i drugog, i književnika i sudiju, onda ćemo iskoristiti da možda u prvom delu malo pričamo o njegovoj izvornoj profesiji i o stanju, a onda u drugom delu bi malo razgovarali o knjizi. Kada ste, eto kažem, tada dolazili, niste bili optimisti da ćemo imati bolju pravnu državu. Kako vam se čini nakon 3,5 godine? Da li se tu nešto promenilo? I zašto nije? Da, evo, i ova reakcija koju imamo, koja je spontana i to mi se dopada, mislim da govori više od bilo čega što bih ja sad mogao tu dodatno da vam kažem. Ne treba biti preterano pametan sad da vi predvidite kako će to ići. Ja sam danas je izašao jedan tekst u Ninu. Ja ne znam koliko je ovde uopšte Nin moguće naći, možda online ili okej. Okay. Jedan tekst u kome sam ja reagovao na poslednju svinjariju koja je napravljena u ovoj pravosudnoj akademiji, koja je igrom slučaja obelodanjena, to je nekakva muljaža na ispitu budućih sudija i tužilaca, i onda sam napisao jedan tekst koji se zapravo ne bavi tim događajem. Meni to ništa nije sporno, ja to godinama znam šta se tamo dešava, i meni je spornije ta potreba čak i ovih ljudi, ajde da tako kažem, u svu opasnost da ne zazvučim pojednostavljeno s ove naše strane, koji se i dalje nešto iščuđavaju, znate, kao, ja, je moguće, kao, nameštaju ispite za sudije i tužioce. Pa je li moguće, kao, da je pokrao, pa ne znam, i tako dalje. I stalno se nešto iščuđavaju, onda se upitao u tom tekstu da li je to vid nekakve terapije
Znate, kao, znate da ono kada su, kažu kada je čovek pred strahovitim izazovima psihičkim, životnim, on malo sebe udalji od svega toga, pa se uveri, nije to baš tako strašno, pa malo relativizuje, pa znate kako je na drugim mestima i tako dalje. Da pomogne sebi, da biće jednostavno uspe da prevaziđe tu situaciju, jer bi se inače raspalo. I onda je moja konstatacija u tom tekstu da je zaista makar krajnje vreme da predstavimo se pravimo ludi. Mi smo stvorili državu korupcije. Mi smo savršeno razvili državu korupcije i gotovo, da ne zazvuči bogohulno, mi već treba počnemo razmišljamo da na grb, na amblem, na stavimo priču o korupciji. Mi smo do te mere to pustili u naš sistem i tu je poslednje taj lopovluk samo jedna od manifestacija ničega drugog, onoga što se svakodnevno dešava na svim različitim nivoima. I naravno polemišemo o tome kako i da li uopšte iz toga moguće izaći. Dakle, stanje ne može, jednostavno ne može da bude bolje. Ne zato što sam to ja rekao, nego prosto, kao kažem, nismo mi stvorili stvarno državu koja se bori protiv korupcije. Ne, mi smo ceo sistem razvijali tako da on bude koruptivni. I uporedio sam u tekstu to sa narkomanom. Znate, mi smo sada već narkoman društvo. Ako bi čak i nekim čarobnim štapićem, koji naravno ne postoji, to pljes, pa ono, nema više korupcije, ja mislim da bi mi momentalno kolabirali. Kao, ne šalim se, kao narkoman kojom biste momentalno presekli dotok heroina. To ne možete da radite, jer njega drži na okupu heroin. Kad bismo čarobnim štapićem sad ukinuli korupciju u Srbiji, ja mislim da bi momentalno prestarade bolnice, građevina, školstvo, zdravstvo, pravosuđe. Vi morate sada da nađete novi mehanizam, jer korupcija to drži na okupu. Ma kako to zastrašujuće zvučalo. To što nekome izdaju dozvole ili to što nekoga ozbiljnije leče, to je isključivo sada zato što su ti koruptivni kanali takvi da krpe te rupe i rešavaju stvar. Ako biste to preko noći presekli, pa sve pada. Korupcija nas drži na okupu. Čekajte, čak i nova reforma pravosuđa, to me nije ništa pomoglo. Vi ste, je li vama Kesić bio skoro, pa ste nastavili u tom duhu šale? Ja samo logično razmišljam da ako je bila reforma, da bi trebalo da bude nešto bolje posle toga. Da, to je samo još jedna, nažalost, od tih šarada kojima se obmanjuju ljudi za koje sam i rekao da druge izvore nemaju saznanja. I kojima kad kažete reforma pravosuđa, sad će to da bude super sa vrlo pojednostavljenim tim tako tezama, to prihvataju jer nemaju nikakva druga saznanja. Naravno da to nema nikakve veze i naravno da nikom, nažalost, u današnjoj Srbiji ko vodi Srbiju ne pada na pamet da se odriče toga što je tako dugo stvarano. A to je upravo ovo o čemu sam govorio. Jer ja ovako kao laik razmišljam da bi sudovi trebali da arbitriraju, a ne da štite državu, tako? O, da. A nekad čak i da štite građane od države, je li tako? Na prvom mestu, ja sam, mislim, i prošli put smo o tome pričali, zapravo, iako to ljudi, ne samo u Srbiji, bilo gde i ovde u zemlji u kojoj živite, ideja savremenog sudstva je s jedne strane da rešavaju sporove koji se među ljudima javljaju, a s druge strane, veoma važna ideja je da budu poslednja brana svemoći države. Jeste pred državom kogod da ste bogati, moćni, sposobni, ipak jako mali. I ako se država navrzne na vas, a nemate nekoga ko može da bude dovoljno jak da taj atak zaustavi, u problemu. E sad, u državama duže stabilnije demokratije, ti mehanizmi su duže razvijani i postoje. U državama vrlo tanke demokratije, kratkotrajne, ti mehanizmi se ili nisu nikada razvili, kao što bojim se da je slučaj kod nas, ili su veoma krhki i nisu dovoljno snažni. Tako da, tako je, sud je između ostalog taj koji treba da u krajnjoj instanci štiti građane od tog leviatana države. Citirat ću vas, rekli ste da je kod nas vladavina partokratije gde institucije nisu zarad društva. Skupština ima legalitet, ali nema legitimitet. Kako onda dalje? Eto da, čisto, kad biste vi bili u mogućnosti da nešto promenite, šta bi
uradili? Ne, neću vas pitati, znam da nećete se kandidovati za političare i to sam i prošli put poželao da nikad ne idete u te vode, a i objasnili ste zašto i svi znamo zašto, nego to čisto vas pitam, kada bi vas neko pitao za savjet, za neko pravno rešenje, neki lek, šta biste vi preduzeli da imate mogućnost? U kao onoj misli da sam ja neko, eto, na primjer, pa. Da. Često me pitaju vrlo, vrlo slično pitanje i najpre se ogradim, ne iz neke lažne skromnosti, nego zato što mislim zaista da to je pitanje koje prevazilazi moje kapacitete, kako jednu naciju, za koju duboko verujem da je, nažalost, na stramputici dugo vratiti sad na kolosek. To je jako ozbiljna stvar i mnogi umni bi tu trebali se skupe. Ili bar u pravosuđu, recite, mislim. Da, ali ono što svakako mislim da je i tu prvi korak, ono što je prvi korak i kod ljudi koji zastrane. Znate, imali smo svi, verujem, nekad, bar u životu, u bližoj ili daljoj familiji, među prijateljima, nekoga koji je zastranio na ovaj ili onaj način, zabrljao, krenuo putem kojim ne treba ići i tako dalje. I šta smo mu prvo, ako smo bili dobronamerni, savjetovali, ili bar ja sam prvo savjeto, vidi, nema promene ako ne priznaš da si zezno, da si pogrešio, da si... Ako se ti stalno uveravaš da si ti u stvari bolji od drugih i da drugi ne kapiraju koliko si ti genijalan, a u stvari si mamlaz koji se drogira, kocka, pravi brljotine u životu, tu nema promene. Znate, tu ćeš da nastaviš tim putem dokle te karta potera, koliko ti ovaj izmerio gore tog života i, što kaže moj prijatelj, na kraju ćete naći nasmejanog u šancu negde, je li tako? E, tako i vrlo slično i sa, makako deluje pojednostavljeno, i sa nacijama. Znate, ako stalno uveravate sve oko sebe da ste vi zapravo na nekom neviđenom putu koji niko drugi ne razume i da ste vi i one priče i nebeski i ovakvi i onakvi i stalno se nešto nepravedno vama dešava, u stvari ste vi genijalni i niko ne razume tu genijalnost. Nema popravke, jednostavno. Taj korak je prvi. Morate priznati, ne, mi smo omanuli ljudi, ozbiljno. Jedan dugi niz godina, decenija, smo mi promašili. I to je prvi korak. Da priznate da ste promašili. Da ste napravili neke jako, jako glupe poteze. Da ste pravili nekakve budalaštine i da su se neke od tih budalaština loše reperkutovale. Jel te? To je prvi korak. Nakon toga tek mogu da uslede drugi. Jer ako ne možete se promeniti i popraviti ako tvrdite u stvari da svi treba se prilagode i da postanu tako dobri kao vi. To je prvi korak. Dobro, a u pravosuđu? Pa ista stvar. Pravosuđe nije balon koji visi sam za sebe negde odvojeno od svega ostalog u tom društvu. Ono ne može biti ni gore ni bolje od društva koje je tu gde jeste. I oni koji vode pravosuđe, oni koji vode glavnu reč u pravosuđu, ja mislim da bi isto tako morali prvu stvar da naprave, da kažu, pa ovo ne valja gde smo mi, ajde sada da vidimo kako da se pomerimo. Međutim, oni rade sve suprotno. Oni uporno nas, kao i naši političari, naše pravosudne mecene, nas uveravaju da smo mi na super putu. Da smo mi, evo, samo što nismo u Evropi, da je tu, eto, i ako ima nekih problema, to su pojedinačni slučajevi, to su laži. To su jednostavno laži. Morate se, dakle, odreći, kao i u privatnom životu, tako i u društvu, laži ako hoćete da krenete dalje. Mi se ne odričemo laži. Dobro, sa pozicije sudije sigurno vidite mnogo bolje, ali evo, verovatno i kao građanin Srbije, zanima me, verovatno vidite to bolje od nas i znate da su mnoga prava ugrožena kod građana, koje su možda najviše ugrožene? Ili nekoliko koja su možda vama najviše ugrožena? Prvo što mi uvek pada na pamet je jako dugo ugrožena ravnopravnost ljudi. I naši ljudi to nekako ne doživljavaju ozbiljno. Opet zato što im to niko nije objasnio šta znači biti ravnopravan. Šta znači zaista u pravnom poretku, u državi imati šansu, kako ja to kažem.
Vi svi živite ovde i ja sam siguran da bi mnogi od vas mogli da nam daju i primere kako i ovde, ako su se sreli sa državom i sudom, nije baš sve bilo idealno. Siguran sam da biste bili u pravu kad biste to rekli i kad biste naveli neke primere. I daleko od toga da se treba zanositi time da je bilo gde pravda, ravnopravnost, da su idealne kategorije. Da su jednako s jednakim pravima i ovi koji imaju strašno mnogo novca, imaju lordovske titule i imanja i ovi ljudi koji su došli kao migranti, na primjer. Sigurno nije. Ali je jako opasno relativizovati stvari i reći pa tako nije, ne znam, ni u Austriji, tako nije ni u Americi, što bi bilo kod nas. Postoje stepeni ravnopravnosti i neravnopravnosti. Znate. Stepen neravnopravnosti koji je tamo je zastrašujući, a ljudi ga nisu svesni. Vi jednostavno u nekim kategorijama nemate nikakvu šansu. A suština suđenja pravnog postupka, pravne države, da vi kao pojedinac imate šansu, ako imate argumente, ako imate, kako mi to kažemo, pravo na svojoj strani. Neće u 100% slučaju to možda biti tako, ali će u najvećem broju slučajeva biti tako. Ali ako u najvećem broju slučajeva to nije tako, onda je to ozbiljan problem. Tako da mislim da je jednakost ljudi ozbiljno ugrožena. I ne samo na tom nivou kada dođemo do finesa, ona je na nivou koncepta ugrožena. Vi imate naše političare, počev od predsjednika Republike, koji ni ne kriju da oni dele ljude na njihove i naše. Oni to ni ne kriju. To je zastrašujuće, znate. Oni nisu predsjednici, premijeri, ministri, ovih koji za njih navijaju. Oni su nekim slučajem, nekom čudesnom igrom kockica postali predsjednici, premijeri, ministri svih nas. Ali oni to više i ne kriju da tako ne posmatraju. Da postoji Srbija za ove koji im aplaudiraju, koji donose sigurne glasove, botuju, i tako dalje, i tako dalje. I Srbija za nas koji tome ne pripadamo. I to se svakodnevno vidi. I to kako kažem, to je postalo toliko vidljivo i neskriveno da ljudi to prihvataju kao zdravo za gotovo. Tako da ako bih izdvajao, a teško je izdvojiti, ima puno stvari u kojima su prava povređena, čini mi se da bi tu drastičnu nejednakost građana pred zakonom i u svakodnevnom životu izdvojio kao na prvo mesto. Poslednjih godina smo svedoci mnogih afera. Nijedno nismo videli na sudu. Zašto? Pa to je vrlo... Logično bi bilo vrlo da... Vrlo logičan nastavak ovog prethodnog što sam vam rekao. Zato što imate društvo koje je koncipirano tako da ako si sa prave strane, ti možeš da radiš šta god hoćeš. Za tebe zakoni gotovo da ne postoje. Eventualno će važiti za tebe zakoni ako izdaš tamo nešto ili pogrešiš u toj nomenklaturi partijskoj, pa će onda da te kazne tako što će da te puste kroz zakon. Ako si pak sa ove druge strane, za tebe će, kako kažem, tebi će disati za vratom non stop. I najmanju i propust, čak i bez propusta, učinit će da naprave da si... Tako da je to zastrašujuće. Znate, mi imamo, kao što ste pomenuli, čitav niz. Malo je to i eufemizam pričati o aferama. To su tvrdnje umešanosti, najdublje umešanosti ljudi u kriminal koji su na vlasti. Počevo od Jovanjice, preko, ajde se ne vratim nazad, Sava Male, Krušika... Mogli bismo nabrajamo celo veče ko je sve u šta umešan i ti su ljudi nedodirivi. Jednostavno zato što ih naddržavna jedna struktura koja se zove partija na vlasti štiti. I dogod su tu lojalni, dogod je njihova pozicija tu nesporna, oni pokazuju da za njih zakon ne važi. I nije to najstrašnije. Najstrašnije je, kažem, što se najveći broj građana na to svikao, i što jednostavno nekako i ne doživljava da država može da bude nešto drugo. Pa kao da, pa oni su na vlasti, pa naravno, kao njihovi neće da odgovaraju. Pa da, oni su na vlasti, oni će i da sude, pa da, oni su i tako dalje. To je opasno. Jer se potpuno deformiše svest o tome šta država i pravosuđe treba bude. Pa imamo i primjer da je jedna vaša koleginica
to jest tužiteljka smenjena kada je otkrila aferu u Elektroprivredi Srbije. Da, i tu je, naravno... Sad mene zanima, eto, čisto tehnički, kako može da se neko smeni ako je taj proces započeo? Ja zaista nisam pravnik, niti znam, nego eto, čisto me tehnički zanima kako je to moguće s uredanoj pravnoj državi, ako je tužiteljka imala verovatno i dokaze za sve to, ili ne bi izašla sigurno u javnost da ih nije imala. Pa tu je iskorišćen jedan mehanizam u tužilaštvu koji je vrlo lepo poslužio, gde glavni tužilac može da rasporedom poslova zameni jednog tužioca. Da, u trenutku kad se videlo, kad se prepoznalo da je ona neko koga izgleda nije bilo tako baš lako moglo kontrolisati. I kad se to prepoznalo, onda su oni rekli, čekaj, ovde izgleda ima i nekih drugih ljudi koji ne bi bilo dobro da se do njih dođe, a ova nam nešto nije baš u vinklu. Ona kao da ne shvata šta se ovde dešava, pa nije njen posao da bude tužilac, njen je posao da se igra tužioca, a da kao i ovo sve o čemu smo pričali. I onda su nju sklonili, i ne samo nju, nego i drugu koleginicu, jer taj predmet očigledno jedan od predmeta koji su vrlo opasni za vladajuću garnituru. Zašto su opasni? Zato što je EPS jedan od tih bunara u koji se grabi kada treba doći. Evo imamo, ja mislim, nekoga iz publike, hoćete napiti. Šta se dešava sa te koleginice? Ja ih obe znam, sa ovom jednom sam baš, evo i juče se čuo. Pa ništa, one su na nekim drugim predmetima. Međutim, to je isto interesantno. Znači, taj sistem sad ne zna šta s njima da radi. Znači, jer one su sada kao ono elephant in the room, ono, znači, ne znaju ni gde da ih zgurnu, ni da ih ćušnu. Dobar deo javnosti je opet prepoznao u njima neke osobe koje neće baš tako da ćute. Sad oni malo, evo, ova jedna je gostovala u Utisku nedelje pre neki dan, pa je pričala o nekim drugim stvarima. Sad je to je ta podeljenost Srbije. Znači, vi prosto imate dve istine, dva života, dve države, ali bukvalno. I ne znam, kažem, koliko je to odavde vidljivo. To je bukvalno dve paralelne države, dva paralelna društva, što je jako, naravno, loše za bilo koje društvo, koje funkcionišu po svojim principima, koje imaju različite heroje, koje imaju različite istorije gotovo, znači svega što se dešava i koje prosto funkcionišu jedna pored druge kao dve države. I to je nešto što smo mi od uvek pomalo imali i kroz istoriju. Mi smo se uvek delili ko je za Obrenoviće, ko je za Karađorđeviće, ko je za komuniste, ko je za četnike, ko je za... Ali mi se čini nekako da je to u poslednje vreme dovedeno do savršenstva. Te dve Srbije neverovatno različito funkcionišu i neverovatno u različite pravce gledaju. I pitanje je koliko će to dugo moći tako da funkcioniše. Pretpostavljam da je pomerena na lošije, je li tako? Obe su ih sklonile, posle je bilo još nekih kolega, sklonili su ih na neku drugu materiju, potpuno naravno bez ikakvog ozbiljnog razloga. Jasno vam je, pogotovo kad neko vodi tako krupan slučaj, to je bilo pred hapšenje nekog broja lica, da vas sklone odjednom sad na drugi slučaj, pa ubace nekog drugog ko o tome pojma nema, znači evidentno je bilo da je ideja da se to zaustavi. Znači, To sam vas pitao iz razloga što mnoge vaše kolege, to i vi znate i mi znamo da čitaju vaši blog i knjige i sve, dođu krišom da vas malo i potapšu po ramenu i tako dalje, ali ih nema na vašim promocijama. A ne, pa dobro, znači, to je... To je ta neka autocenzura, verovatno, ili bolje da ja ne budem tu da me ne vide, jel tako? Ne, tu je dupla igra koju ja već sada, kako bih rekao, kad ste godinama, da ne kažem decenijama u tome, vi sad prepoznajete i finese tu. To je malo i mentalitetska stvar. S jedne strane, dogodi jedna vlast u vrhu, bilo kakvo protivljenje se kod većine smatra opasnim. Protivljenje može biti i to da se vi pojavite na promociji nekog autora ili sudije koji je ozloglašen. To je već dovoljno, šta ćeš ti tamo? Samo možete misliti po malim mestima u Srbiji gde ja redovno gostujem, kako izgleda da se pojavi neki sudija u malom mestu na moje promociji. To je odmah
nešto što ga svrstava u red nepodobnih jednako. To ga sutra odmah zovu u kancelariju. Nažalost, mi smo tako društvo, 21. vek, ali mi smo to. To je ono što ja govorim, ne treba se lažemo, da se pretvaramo smo nešto drugo. A s druge strane, gde je ta mimikrija, gde je ta hipokrizija, koja ja mislim da je malo i kulturološka. Sad svi oni razmišljaju, znaš, sutra ima nešto promeni. Bude da ja malo, kad me niko ne vidi ovoga i potapšem po ramenu, jel ko zna šta će on biti, jel? Sad, pa, da sam ja dobar i tu i tako. Tamo, ovde gde je vidljivo kao nisam, tamo gde nije vidljivo ja ga malo potapšem. Šta da radite, mislim? To je bolje od toga, očigledno, trenutno ne možemo. To je izgrađeno, to se neguje, takav poslušnički mentalitet se neguje brižljivo, zastrašuju se ljudi stalno i onda oni šta će, snalaze se kako znaju i umeju, ajde da održim nekako sve karte da imam u rukama. Kada smo već kod tih promocija, evo vaše knjige, na primjer, evo, ja sam početkom leta kupio u Beogradu knjigu, pisalo je 15. izdanje, sad što sam vidio što ste doneli, već 23. Deca zla su već oko 70. izdanja. Ne znam, Ostrvo pelikana je ono nešto prešlo, 35 nešto, tako to je neka, ili 40 je već prešlo. Onaj podatak koji ja takođe sam čuo da ste i po bibliotekama jako čitane, se čeka na vašu knjigu, što je onako davno se nije dešavalo, bar sa našim piscima. A onda opet u tim istim bibliotekama vi ne možete da gostujete. Ili ne gostujete. Ajde da kažemo tako. Da, iz istog razloga. Da li je to taj isti paradoks? Potpuno isti paradoks. Mislim, to je... Ali eto, ako možete ispričati neki primjer šta vam se sve dešavalo, tipa da zakazanu promociju vam odjavljuju 24 sata ranije. Da, to je redovno. Koje su... to je redovno bilo. Posle smo i zamolili te ljude da nas ne maltretiraju i ni sebe ni nas. Jer posle par tako zakazanih promocija koje na dan promocije otkažu jer je, ne znam, mislim, ono... Pao plafon, poplava, pretoplo je u sali i tako dalje. I onda sam ja rekao moje saradnici ovde, Aleksandar Zdević, ako molim te reci tim ljudima da stvarno prvi korak bude da se raspitaju tamo u komitetu, jel možemo ili ne možemo, da to bude zadnja tačka. Prvo pitaju njih jel možemo, ne možemo, pa onda zovu nas, se maltretiramo i mi, otkažemo druge stvari, maltretiraju se i oni i onda padne plafon baš na dan promocije. I to je redovna situacija. To je potpuno ista matrica kao i ovo o čemu pričamo. Znači, jednostavno je to. Zaista su srećom, eto, nadam se da i oni koji su od vas čitali ili oni koji će čitati će shvatiti da ima smisla zašto su čitane knjige. Uvek ili na prvom ili na drugom mestu i po bibliotekama po čitanosti, ali uopšte nas u bibliotekama nema. Jer su, naravno, pogađate u bibliotekama direktori i direktorke postavljeni po partijskoj liniji. I zna se kako sad da ja zovem ovoga kad Vučić stalno priča da je on ono, loš momak i to jednostavno ne ide. I onda imate jedan totalni paradoks, smehotres, ono, u Srbiji svake godine, na kraju godine, biblioteke izdaju podatke o najčitanijim knjigama i čak oni to i objave. Znate, oni moraju da objave da su najčitanije knjige bile i ove godine, te i te, ali ne zovu vas. Znate, sad šta bi biblioteka radila nego da zove autore koji su najčitaniji u biblioteki. Tako da to me podsjeća na jednu scenu kad neku od nagrada sam dobio, čini mi se, evropska neka, mislim da je nagrada godine, i pošto na RTS-u sam ja zabranjen već jedno 10-15 godina od kada je SNS na vlasti potpuno, ali oni moraju tu nagradu, mislim da je doprinos godine Evropi ili tako nešto, oni moraju u svom programu da objave ko je dobitnik te nagrade. I to je bilo mnogo smešno i sad dolazi ta novinarka, i kaže, mi ćemo ono prilog, gospodine Majiću, čekajte, rekao, kakav prilog, rekao. Ja ne postojim za vaše gledaoce na televiziji. Zamislite kako će njima biti ružno kada vi sad predstavite se, ja dobio nagradu, oni ne znaju ko je taj čovjek. Misli, kako mi, jo, pa nemojte mene ništa pitati, pa to je uređivačka politika, pa to je i tako dalje. Tako da ima mnogo paradoksa, ima mnogo smešnih tih situacija. Neke od njih su komično birokratske, poput tako tih. Ali to je, opet kažem, druga strana medalje svog tog licemerja i straha koji tamo, nažalost, vlada.
Mislim, ja sam svedok toga, eto, moj otac ima 77 godina i zaista ima samo te kanale koji se gledaju. I kada mu pričam večeras da nam dolazi Miša Majić, on ne zna ko ste. Naravno. Znači, apsolutno ne zna ko ste. Iako ste vrlo prisutni u medijima, mislim, bez daljnjega. Ali čovjek jednostavno nije tako čuo za vas, jer, što, kako ste rekli, nema vas na tim. Da, ne postoji mogućnost da se prođe. Ja bih se samo još u jednom trenutku vratio na tu prvu knjigu U ime naroda, pa ću opet pokušati ili da vas citiram ili parafraziram, nisam siguran. Rekli ste da je temeljna promjena sudstva potrebna, a da to će vršiti pravosudni savjet, je li tako? Sad se mi naravno pitamo ko će, kako će se to vršiti i kako će se birati ljudi koji će to sprovoditi, je li tako? Negde ste čini se pomenuli da se pojavio oglas za istaknutog pravnika. A kada smo prošli put čitali priču Kandidat, vi ste to kroz jedan šaljivi način pomenuli kad taj kandidat hoće po svaku cenu da bude sudija, da mu ovaj nudi da bude istaknuti pravnik, da bude onaj koji će birati sudiju. Da li je sad zaista to iz priče došlo? Pa jeste, znate, imate između ostalog... To vam je i ko su, eto, istaknuti pravnici? Kažete nam i to. To vam je verovatno zgodno kad je dolazio, pričao, ovaj Kesić. Ne, on je pevao, nije ništa priča. Malo pričam s njim o tome, jer veoma je teško i komičan, veoma je teško i onome ko piše satiru danas u Srbiji, da uopšte bilo šta napiše što je smisleno. Vi imate toliko tragikomedije i satire u svakodnevnom životu da vi sad treba napraviti nešto luđe, blesavije od toga, to nije jednostavno. Znate, mi smo sve granice blesavosti prevazišli i sa likovima koji su na tim mestima i sa svim tim, da vi sad treba i to da iskarikirate i onda se nalazite malo u čudnoj situaciji. Pa naravno, da, to je jedna od tih ideje, kao da ti istaknuti pravnici biraju sudije, i to je odmah pošlo vrlo loše, oni su se posvađali tamo oko kandidata, koga dolazi, mislim, jednostavno, nema tu šta puno da se... Ništa, ja svakom preporučujem da pročita između ostalog i tu knjigu, sada čini mi se izlazi reizdanje koje će biti dopunjeno, je li tako? Tako je, sa 8 novih priča, evo upravo ovih dana sad izlazi novo izdanje. Tako da ako vas zanima kako to sve funkcioniše, da, to je jedan satirični, zapravo, pre svega, zbirka satiričnih priča koje sam je objavljivao na blogu. Ona je prva izašla i mi smo nju ovde predstavljali. Sada je dopunjena sa još 8 novih priča, ali dugo nije bilo u prodaju, bilo je rasprodato nekoliko izdanja. Sada je Vulkan uzeo i da to izda i evo upravo ovih dana izlazi ponovno. Pa da kažem da se mi ne ponavljamo, preporučujem svima kad budu prilici da dođu do te knjige da je pročitaju, vidjet ćete kako sve te stvari funkcionišu, od onih jamp kockica do svega ostalog. Sad ste pomenuli RTS. Snimljena je serija, čini mi se, po vašoj knjizi Deca zla. Nešto smo pominjali to prošli put, samo onako u tragu ime, da će se snimati. Umeđu vremenu je snimljena, je li tako? Ili je možda već bila snimljena, ne znam, ne mogu sad tačno da se setim. Da, je negdje bila. Ali čini mi se već skoro 2 do 3 godine niko nju nije video. Osim vjerojatno producenata, vas i tako dalje. Zašto sad jedna serija možda smeta? Pa evo sad, posle svega što smo ovde ispričali, mislim da je odgovor jednostavan. I serije smetaju, pri čemu ja ni ne glumim u toj seriji, nisam pisao ni scenariju. Zato se pitam. Za tu seriju, to je potpuno drugi proizvod, ali je rađena po motivima mog romana Deca zla. I ona je zaista snimljena pre skoro sada već 3 godine i stvarno i dobra. Poslednje neke informacije koje sam dobio su da će ona biti prikazana u nekom narednom periodu, ali gle čuda, postoji neka priča o HBO-u, da se sa HBO-om pravi, tako da ćemo mi verovatno Decu zla prvo videti na HBO-u, to jest vi, a da Srbije neće videti, jer je tu verovatno neki kompromis nađen da to baš ne ide tamo. Da se moje ime, jer moraju makar da napišu tamo po motivima romana Miodraga Majića, ovim smeju se gosti, ali verujte, to je zaista tako, koliko god to tragikomično delovalo. I to je previše i to je nešto što je opasnost izgleda za taj omnipotentni režim. Tako da mi imamo jednu visokobudžetnu seriju koja stvarno dobro izgleda, dobro su oni to napravili.
I seriju čiji je predložak, da kažemo, roman pročitalo preko 100.000 ljudi, mislim, u Srbiji. I verovatno i više, jer to ide od ruke do ruke. I znači, najnormalnije bi bilo da ide u prime time-u nekom da se gleda i bila bi sigurno jako gledana. Ali tu je izgleda catch. Mi funkcionišemo kao u obrnutom ogledalu. Ono što bi bilo normalno, nije normalno. Mi idemo drugim putem. Poslednje, kažem, informacije koje imam da će moguće na HBO ubiti ta serija. Ali sad, koliko sam vas shvatio, znači, nije problem zbog strukture serije, je li tako? Znači, ono što se dešava, radnja serije, nego je isključio samo zato što ste vi autor. Pa tako je, samo ako bismo uspeli vas da napišemo kao autora romana, to bi prošlo. Možda. Ne verujem da bih ni ja baš bio dobro kotiran, ali prošao bih bolje od vas. Ovo je problem. Ne može, jednostavno. Ne može, jer to je... Još sam čuo negde da nameravate da idete malo po jugoistočnoj Srbiji, da okupljate ljude, da vam malo pričaju o vlaškoj magiji, je li tako? Da li su to možda motivi za neki novi roman ili... Nisam siguran da su motivi za novi roman, ali je činjenica, pošto sam između ostalih delova Srbije u poslednje vreme bio par navrata u istočnoj Srbiji, mene taj deo posebno zanima. Ja mislim da se mi ne stidimo onih stvari koje treba da se stidimo, a često se stidimo onih stvari koje ne treba da se stidimo. Mi imamo jako, jako razvijenu i zanimljivu mitologiju. Mene to zanima uvek. I onda sam, pitali su me na jednoj od tih promocija, kao ja, šta bismo mogli da vam konačno učinimo, da kod nas vidite, rekao, dovedite mi ove vlajne koje to začaraju, očaraju i da mi pričaju kako to rade. I onda su se oni nešto tu organizovali i planiraju da me dovedu sledeći put. Čudno je, recimo, vlaška magija je jedna od najpoznatijih magija zapravo u svetu. Mi ni to nismo napravili brand, šteta. Pa ne, ozbiljno, ovi Kubanci, recimo, imaju one sentinarije. Ja sam to tamo gledao, išao, mene je to zanimalo. Mene zanimaju ti kulturološki pokreti drugačiji, zašto neko veruje u to, kako se to reflektuje. A vlaška magija strašno puno utica ima na taj deo, i ne samo na taj deo Srbije. I mene to zanima, jer kroz to onda učite dosta o životu, običajima. Kroz to u šta ljudi veruju, takođe učite o njima. Tako da, to je jedna od... Znači, možda će biti i radna... Pa moguće da će prerasti i u neku priču. Dobro. Mi smo ovako polako kroz priču sa pravosuđa, eto, došli na te neke kulturološke teme, kulturne. I evo sad mogli da, evo već, pređemo polako i na sam roman vaš. Na koricama knjige da piše da je to distopijska fikcija, ali eto ja, opet naravno svi se možemo preispitivati, bih možda dodao da je ekološki triler. Ne samo zato što je svima prva asocijacija, ja znam vaš odgovor, na rudnik kao glavni zagađivač, pogotovo što sad sve to prožima sa ovim aferama koje se dešavaju kod nas u vezi litijuma. I ako zaista kad neko pročita, ja sam je tako doživio da to jeste glavni zagađivač, ali da je suština drugačija. Pa me sad to zanima, znači, da li je to, osim te fikcije, pomalo i taj ekološki triler. Pričali smo juče koliko je nezahvalno, i ne samo ovde, nego bilo gde gostujem sa knjigama, pričati da opet kažete nešto o knjizi, a da onima koji nisu čitali, ja pretpostavljam da je ovde većina nije čitala, možda me iznenadite, ne otkrijete baš previše o romanu. I mi ćemo se truditi da ne bude tako. Da. Rudnik je, naravno, na prvu asocijaciju, na prvi pogled, većina ljudi je povezala sa Rio Tintom, sa onim što, znate, se dešava u Srbiji, sa tom ekološkom pričom. Međutim, kao i u nekim drugim slučajevima u pisanjima koje sam ranije radio, ja se i ovde opredelio za to da to bude samo ona primarna impresija, a da priča ode zapravo na jednu drugačiju stranu, odnosno da pokuša da se pozabavi nečim možda dubljim, nečim što je možda dalje, jer je predložak i moja neka teza bila na početku, šta ako sve ovo što nam se dešava ružno,
zapravo je samo posledica, a nije uzrok. I u tom smislu Rudnik malo ispituje tu našu i ne samo našu, jer se on definitivno ne bavi samo ovim prostorima, potrebu da stvari guramo pod površinu, da skrivamo, da drugačije predstavljamo glavni, protagonista romana, čitavu priču, vidjet ćete, ako niste čitali, priča iz psihijatrijske ustanove, što već čitaoca dovodi u situaciju da se pita da li da mu veruje ili da mu ne veruje. A ideja je između ostalog bila da i čitaoca podstaknem na razmišljanje gde je on u svemu tome, pošto je glavni junak zvanično lud, da se čitalac koliko može preispita da li on ne da li lud, nego da li mora da se pravi ludim da bi neke stvari preživeo, prešao kroz život, videvši ih i tako dalje i tako dalje. Tako da roman na toj ravni komunicira, bar se ja nadam, sa čitaocem. A tema rudnika je višeznačna, nije tako jednostavno i jednoznačna kao što deluje. Čak imamo tu i psihijatra koji, naravno, po svojoj funkciji ga treba proglasiti ludim, ali deluje nam kao da zastupa upravo tu neku drugu stranu, da ne zastupa struku, nego drugu stranu. To da. Sam ja bar, ono što kažete, knjiga je takva da se stalno mi trebamo preispitivati oko svega. Ja sam se konkretno čak i to preispitao, da li on zaista obavlja svoju funkciju lekara pod Hipokratovom zakletvom ili je možda čak neko, kao što smo malo pre pominjali nekim drugim stvarima, neko ko ga pokušava ubediti da je lud, a mi možemo da kroz čitanje vidimo da to i nije možda tako. Da, glavna tema, kao što smo već pomenuli, je ta borba glavnog junaka i, ako hoćete, i tog nekog njegovog lekara, koji zapravo, vidjet ćemo u priči, njega pokušava da izleči. Znate. E sad, lečenje ima raznih. Mogu da nas leče i od naših uverenja, mogu da nas leče i od našeg vaspitanja. Društvo pogotovo može da nas leči i od naših principa itd. itd. A može i zaista da nas leči ako smo oboleli i skrenuli. Na tom fonu se odvija priča i glavni junak je stalno u tom traganju šta se zapravo sa njim dešava. Da li je to što on vidi, što čuje, što prepoznaje bolest, kao što mu se sugeriše, ili je to zapravo istina koja se od njega skriva. A mislim da je to jedna od tema koja nisu samo vezane za ono područje, odakle ja dolazim i odakle većina vas dolazi, nego da je to jedna od tema koja je danas dosta aktuelna na mnogim meridijanima. Tema istine i tema potrebe da nas uvere u to da postoje nekakve više istine od istine, odnosno zvaničnije istine od toga. Nekako meni se čini da je roman kritika sadašnje stvarnosti i da je nekako naš junak Don Kihot sadašnjeg vremena, tog vremena o kome on priča. Pa to je, pazite, pitanje Don Kihota se može postaviti sa svakim ko se suprotstavi, ko pokuša da vidi sobstvenim očima. Mene i to malo ponekada onako dovede u dilemu. Zašto mi toliko, kako bih rekao, omalovažavamo ljude koji opstaju na svoje... Mi svakoga zovemo Don Kihotom ko ne pristane da peva u horu momentalno. Znači, odmah si Don Kihot, jer kao ako ti ne pevaš pesmu zadatu, koju svi gude oko tebe, ti si odmah nekakav Don Kihot. To je zastrašujuće i verovatno je delom i tako. Ja sam Don Kihot tamo. Tako mi kažu. Jel te? A ja sebe ne doživljavam da sam nekakav izgubljeni lutajući vitez koji se mlati sve trenjačama. Možda je to moj problem, naravno, što sebe ne vidim tako.
ali ovaj, ja sebe ne sažaljevam zbog uloge koju imam. Često sažaljevam ljude koji, sažaljevam, uslovno rečeno, ljude koji moraju da se pretvaraju, da ne vide stvari koje vide. Tako da, Don Kihot, da, to jeste neka možda primarna asocijacija, ali mi se čini da nije najsrećnije, jer nekako ispada... Don Kihot je bio jedan u vreme kad je napisan. Sad nekako ispada da ima Don Kihota mnogo. Da svako ko ne pristaje na taj tanc, automatski postaje Don Kihota. To je malo, čini mi se, previše. Ja sam samo pomislio ovde zato što je on sam odlučio da se bori protiv mnogo jačeg neprijatelja. On čak i nije odlučio. Njega uvlači situacija. On nije heroj. Bogdan Banjac nije autentični heroj, on je više antiheroj. On je luzer, kao i većina nas, neuklopljenih. Ali donosi odluku koju bi malo ko doneo u njegovoj situaciji. Znači, to je... On biva uvučen u tu priču i on meni se čini da on šta više korača, što više ulazi u priču i otkriva šta se dešava pod njim, kao da tone zemlja, on kao da propada u taj živi pesak i on nevoljno postaje heroj. On postaje heroj zato što nema druge. Zato što su sve druge opcije za njega neprihvatljive. On nije tipičan heroj bez mane i straha koji kreće da se bori sa svetom i kompanijom. Tu malo, ja mislim, prepoznajem i neke druge heroje današnjice koji jednostavno za njih druge opcije ne postoje. Da ne pričamo i da ne pominjamo, pretpostavljam da su ljudi i čitali. Ja ne znam, vidjet ćemo to, možda je neko. Ima neko da je čitao roman? Ima par ljudi, sjajno. Možda ćemo od njih čuti drugačije tumačenje. Ja to uvek volim da čujem. Razgovarat ćemo posle malo i sa publikom, naravno. Hteo sam samo da vas pitam, kažem, verovatno su ljudi čitali ova prethodna dva romana, ali ste negde sami rekli da je ovo vaša najneobičnija knjiga. Zašto je to tako? Zato što ova priča nije... Jer su sve negde priče slične, ima tog nekog zapleta, trilera u svemu. Tu se mnogi ne bi složili s vama, kažu da nemaju veze jedna s drugom ove tri priče po načinu pričanja, ali možda imaju nekakve sigurno elemente koje su slične. Najteže je bilo meni za pisanje, već zato što u prethodna dva romana kao predložak nekakve priče je postojao nekakav slučaj koji je modifikovan za potrebe romana i oko njega je izgrađena priča. Kod Rudnika to nije slučaj. Rudnik je čista fikcija. Gde je, on je, kao što ste rekli, jeste jedna vrsta distopije. I mislim da se tiče zapravo jedne vrlo, vrlo teške teme, bar i meni se tako kazala, a to je tema tih naših pokopavanja. I zato je meni Rudnik poslužio kao dobra metafora, čini mi se, jer kad pomislimo na Rudnik, prvo pomislimo da mi iskopavamo odatle nešto vredno, dijamante, zlato i tako dalje, ali šta ako, to je postala moja hipoteza, šta ako u Rudnik ne zakopavamo, nego ukopavamo i sklanjamo i šta se dešava sa zemljom koja nad takvim Rudnikom raste? Kakvi plodovi nastaju, kakve biljke rastu, kakvi ljudi nad tim pokopanim, zatrpanim, prećutanim rastu i srastaju. Pa upravo čini mi se suština romana ta neka borba za istinu, je li tako? Da. Opet, kažem, kod Banjca je jedna iznuđena borba. On opet ne kreće kao većina heroja, ja idem sad da se borim za istinom. On počinje da shvata da svet, na kakav je nateran i ono na što je nateran da gleda, zapravo ne postoji. Ne postoji u tom vidu. I onda malo po malo, kao kad ulazite ono iz prostorije u prostoriju u mraku, čekaj, ovde nije... Ovde je juče bilo kupatilo, a sad ga nema. Ovde je bila dnevna soba, a sad je nešto drugo. On počinje da ide kroz taj lavirint i počinje da shvata da zapravo onaj svet na koji je on pripreman uopšte ne postoji. I da je to jedna velika opsena, a razmere te opsene će shvatiti tek kada bude prinuđen da se suoči, da siđe u to okno,
da siđe dole paralelno silazići negde i u svoju podsvest. Zato sam to i mislio iz razloga što smo malo pre pričali o tim građanima koji su zasenjeni time što ništa ne vide i ne znaju, tako i Bogdan Živo. I onda u jednom trenutku se dešava to da on, što se kaže, narodski progleda. Pa da li ste možda i tu negde želeli da čitaocima date do znanja da ne bi možda bilo loše nekada malo i pogledaju svet oko sebe drugim očima? Svakako. To je jedna od ideja bila, da i čitalac dok ide sa banjcem kroz taj, da nazovemo labirint, ka rudniku se prispita i sam i da vidi koliko on sam sebe laže, koliko sam pristaje da bude lutka, u rukama lutkara raznih, koliko puta sam sebe izneverava i koliko puta sam ćuti ili drugačije predstavlja ono što je video ili čuo. To je svakako jedna od osnovnih ideja. Dobro, ako mi dozvoljate, sad i pročitam jedan mali odlomak. I jedini, da ne bih, kao što smo rekli, puno spoilovali knjigu. Za koji sam smatrao da je vrlo interesantan i iz koga će takođe proisteći nekoliko pitanja, ili bar konstatacija. Preseca me oštar bol u želucu. Bližio se sastanak kod Bode Hirša. Na putu ka njemu zastao sam, privučen gomilom okupljenom oko solitera. Bezlična betonska zgradurina podsjećala je na džinovski klip kukuruza iznika u pustinji. Pogledi svetine bili su uprti ka jednom od poslednjih spratova. Sa otvorenog prozora visio je čovek. Zaustavite ga, vikala je trudnica, za ruku je držala dete iz čijih usta je virio Lili Hip. Zovite vatrogasce, krepki je starčić, čije lice bilo puno ispucalih kapilara, propinjao se na prste. Šta se događa, upitao sam. Prinudno izvršenje, reče trudnica i maramicom obrisa usta detetu. Pazi kako jedeš, Saša. Bivši oficir lečen je na psihijatriji, dobaci mladić, koji je telefonom fotografisao zgradu, a bio je odlikovan u ratu. Zurio sam u siluetu koja se klatila na Simsu. Podsećala je na strašilo kojim se igrao vetar. Privučen gorčinom trenutka, postao sam nesvestan huka svetine. Kada sam se okrenuo, da bih nastavio razgovor sa prisutnima, shvatio sam da se kraj mene stvorio stariji čovek. Stajao je mirno i nenametljivo. Seda kratka kosa i duboki zalisci, grublje crte lica i koža bleda kao u gejše. Preko prugaste pižame bio je prebačen mundir. Na ruci je imao sat koji sam odmah prepoznao. Znaš li šta je ovo, banjac? Pitao me jednom pripiti kapetan u kantini nakon što je prvi put pristao da pije sa vojskom. Rukom je kuckao po požutelom staklu ispod koga se nazirao isluženi ciferblat. Longin, odgovorih mu. Vidi, vidi, povikao je, otkud znaš? Pa uvek daju Longin ili Seiko. Nasmejao sam se, imao sam 50% šansi da pogodim. Nekoliko puta je trapavo odmahnuo glavom, zureći u kazaljke. Jeste kurac. Čkiljio je pakosno. Za tebe je to Longin, ali za mene... Za mene je ovo Oskar, Nobel, vila na moru, pička s duplerice, račun u Švajcarskoj, porodična grobnica. Iskezio se, otkrivajući požutele zube. Sve što imam, dobio sam i što ću ikada dobiti za kosti ostavljene ovoj državi. Dok ne otegnem papke, voda će me možda nekad i u invalidskim kolicima po paradi. Znaš ono, ordenje, zastave, himna i ta sranja. Rukom sam krenuo ka lekovima. Čovek kraj mene jedva se primetno osmehnuo. Sada sam ga već sasvim jasno prepoznao. Hej, kep, zaustih i krenuh rukom ka njemu. Nemoj im prodati zemlju, Bogdane, reče on jedva čujno. Znam zašto im je potrebna. Znam, ja sam bio tamo. Snažni prasak, praćen kricima prisutnih, odjeknuo je prostorom. Žene su rukama prekrile lice.
Dete sa lilihipom otimalo se iz majčinog zagrljaja. Prašina se dizala s asfalta. Čovek koji je stajao kraj mene nestao je. Puno tih stvari imamo eto, u ovoj jednoj strani priče koju ste savršeno opisali, a koje se zaista dešavaju. Prvo, ljudi koji su ceo život se borili, jedan je na Simsu gore. Drugo, svet koji sve to gleda, neko to fotografiše telefonom kao bilo koji drugi da je vevericu na drvetu ili bilo šta, dete potpuno normalno jede sendvič ili hip. Tako se stvorila jedna atmosfera da nam to apsolutno više nije važno, do naravno priče samog kapetana koji objašnjava da je ceo svoj život, eto, da kažemo, protraći obzirom da je taj sat simbol svega toga i da će na kraju ga, eto, voditi po paradama kao što su nekad vodili mečku da pokazuju narodu i tako dalje. Da li je to zaista, naravno, osjećaj nepostojanja empatije i bilo čega kod ljudi koji to gledaju i čini mi se da je nekako ta naša svakodnevnica dešava se da smo toliko zatrpani svim tim nekim stvarima da nam je to postalo uobičajeno, da više ni smrt nije neki bog zna kakav događaj. Da. Pogotovo tako gde vidimo ljude koji su takođe ceo život bili služili verno vojsci zbog nedostatka da li stambenog prostora ili svega. Eto, čak i to negde možda povezano sa Bristolom u hotelom gde su živjeli ljudi i načinom koji su izbacivani i tako dalje, da su dolazili u situaciju da sami sebe moraju da kazne na taj način. Da, jer nisu videli drugi način u životu. Da, hvala vam na ovom odlomku. Mene, evo i u ovome što sada polako pišem kao neko naredno štivo, koncipiram zapravo daleko još nekog detaljnog pisanja, sve više zanima sudbina tih ljudi. Znate, među mnogim stvarima koje mi nismo, počeli smo time, priznali sebi. Jedna od laži, jedna od nepriznatosti, sviđalo se to nama ili ne, je da smo mi izgubili ratove. To niko nije rekao. To niko nikad nije izgovorio. Nacije druge, kad su izgovarale ratove, svašta se dešavalo nakon toga. Književnost je reagovala. Da ne pominjem i Šigura koji piše o slikaru izgubljenog sveta i tako dalje i tako dalje i mnogim drugim delima. Mi ni to nismo izgovorili sebi. Mi i dalje u nekom limbu laži i uveravanja funkcionišemo da, eto, kao nismo ni izgubili ni pobedili, ali smo mi uvek pobednici. I meni je sve zanimljivije kao piscu i kao nekome ko živi tamo. Ta tema, šta sa tim svim ljudima, pogotovo ovim ljudima koji su stvarno uložili čitave sebe i koji su mnogi stradali, ostali invalidi, u kojima se sada apsolutno niko ne brine. Nismo se mi nikad mnogo brinuli o našim vojnicima ni kad smo dobijali ratove, poznate su. A šta se tek sada dešava kad njih zapravo svi nekako žele da sklone? Znate, kao da su oni sami krivi za sve što se izdešavalo i kao da nikome sada više ne treba. I to su tragične sudbine. To su ti ljudi koji žive po tim i dalje domovima samačkim, ko je srećniji, ko nije. To su neosnovne hoteli. Tako je. Tako je. Koji su zalagali najviše od onoga što se može zalažiti, a to je život, jer jednostavno drugu domovinu nisu imali. Ona je bila u ratu. Nisu mogli da biraju ko će ih voditi u taj rat, sa kakvim ciljevima i kako će se sve to okončati. Ali mene sve više zanima ta tema. Šta sada sa njima, a to niko ne želi da izgovori, zato što je to još jedna nepopularna stvar. Srbi jednostavno ne mogu da priznaju da su ikada izgubili bilo koji rat. I to je dosta, dosta veliki problem na sve probleme koje mi imamo. I onda u toj stramputici, u toj magli se dodatno tumara. Ja kažem, meni je jednako tragično, kao što sam malo pre isto rekao, i reakcija ljudi koji to gledaju da
jednostavno kao da gledaju film, da gledaju prenos, ne znam, neke emisije koja govori o prirodi, o bilo čemu. Da. Znači, ne vidi se ta nigde empatija i gde je to nestalo dugi niz godina? Iako smo mi, kažem, eto, poznati kao narod, ja sad već pričam o vojsci, koji je u ta prva dva rata, balkanski takođe, znači i ova dva velika rata, zaista bio na strani pobednika i tako se i ponašao, da smo došli u situaciju da nas neko može kupiti za 1000 dinara i jedan sendvič. Mislim, to je sad opet, vraćamo se na temu, ja sad kažem opet, i kada se gleda ovaj događaj, vidi se taj neki potpuno to neko odsustvo empatije. S tim smo eto pomenuli samo taj događaj onog jednog čoveka iz Lučana kome je sin izgoreo. Znači, nemate ništa tragičnije nego da izgubite rođeno dete, a da vas kolege zbog toga da bi eventualno ili ostali na poslu ili bilo šta, ruže, govore vam, vređaju jednostavno. Znači, ne znam ni kako da opišem. Nekad ne mogu ni reč pravo da nađem za takve postupke. Kako smo uspeli da se tako preokrenemo? Pa nije se to desilo preko noći, naravno. Pazite, ja sam siguran sada kad bismo i ovde uspeli, kad bismo imali dovoljno vremena i kad bismo se dovoljno upoznali, kad bismo dovoljno bili otvoreni, ja sam siguran da je dobar broj ljudi koji danas ovde u sali otišao zbog sličnih stvari iz one zemlje. Znate, jednostavno, različito su postavljeni naši te crvene linije, naši pragovi. Imate ljudi koji su empatičniji, koji ne mogu prosto, bez obzira, možda i žive dobro negde, ali ne mogu sve to da gledaju, teže preživljavaju. Imate one koji, kao što smo videli, jednostavno ništa nije dovoljno teško da se ne bi moglo prevazići. Jako dugo mi živimo u jako nenormalnim uslovima i tu neću reći ništa novo. Na ratove, na nemaštinu, na preživljavanje se sad opet nakalemio jedan ponovo dug period različitih drugih turbulencija i takva vremena ne rađaju često masovno vrlinu. Ona rađaju i vrlinu kod nekih i da ne bi sve bilo negativno, moram da kažem da naravno da se i tu pojave fenomenalni ljudi koji baš u takvim situacijama pokažu ono najbolje za sebi, ali kod većine rađaju samo potrebu za pukim, banalnim preživljavanjem, koje i taj strah koji to stvara dovodi do toga da kao ništa drugo nije bitno, bitno je samo da ja preživim, jer vidiš kako je ružno i kako se dešava. Tako da na površinu, kao i uvek u lošem vremenu, izbijaju najgore stvari i onda se neka čini da nema ničeg drugog. Ima, ali je to potisnuto. Dobro. Možemo znači zaključimo da je, ne znam, naša ogorčenost je jedno destruktivno stanje, ali je to u svakom slučaju činjenica da neko od nas i na taj način, znači ja, eto, kao što ste rekli, neko je otišao iz ekonomskih razloga, neko je samo zbog puke ogorčenosti otišao iz naše zemlje, jer jednostavno nije video rešenje. Koliko će to biti, kako će to izgledati, možemo pričati ponovo za nekoliko godina kad budemo seli. Ne bih više da pričamo o samoj knjizi, a da ne kažemo možda nešto što ne bi trebalo, da ostavimo ipak ljudima. Ja sam prvi taj koji ne volim da znam šta će se desiti, da li je Butler ubio babu ili nije. Pa eto da možda pružimo priliku i našim dragim sugrađanima da postave neko pitanje. Ako vrlo, vrlo rado. Ja mislim da smo mi već dovoljno pričali i da i ovi koji su čitali ili ovi koji nisu čitali ili šta god drugo da je tema od ovoga što smo dotakli ili što nismo dotakli, da vas čujemo. Evo, ovo je jedinstvena prilika da vi propitujete sudiju, tako da izvolite. Slobodno, mislim da i prošli put sam rekao, nemojte, ako se ne javi niko brzo, onda ćemo mi da prozivamo. Da. Tako da bolje se javite. A i dešava se kad prvi krene, onda krene. Da, onda krene, onda ne možemo da odemo. Izvolite. Pre nekoliko godina, pre
pandemijom sam se družila, prijateljica mi je jedna bila ovde u Beču, ona isto sudija, Slavićeva sad ne znam tačno gde, mislim da je sud neki u Katanićevi, i pričali smo o situaciji u sudstvu i ona je tada spominjala stvaranje, to jest pravljenje nečega što će dotući kompletno to naše sudstvo u Srbiji. Ja iskreno vam kažem, nisam to baš najbolje razumela, mi se pojavila ta priča o toj akademiji, pa sam to da zamolim čisto tehnički da mi objasnite šta je u stvari to i zbog čega je to toliko strašno, jer znam da je ona tada još pričala da naravno ima, kao što ste rekli, podijeljenih ovakvih i onakvih sudija i da ima tu delova tih aktova koji se sakrivaju po fiokama i sve ono što mi znamo, ali da bi sada u potpunosti to preuzeli i to će biti završna stavka te vlasti i kada to preuzmu, onda tu više neće biti mogućnosti bilo kako vrda. Naravno, to sudstvo može čak i najvažnije u našoj zemlji, kao što ste rekli, poslednja odbrana građana od države. Ali nisam uspela da baš shvatim šta je ta akademija, šta je ona toliko strašna. Da. Nije akademija strašna kao akademija, znate, to, ali taj slučaj, taj primer, sad ću vam reći, taj primer sa akademijom, po mom uverenju, pokazuje još jednu našu fenomenalnu crtu, pod znacima navoda, naravno. Mi smo neverovatno sposobni da jako dobre stvari, jako dobre koncepte akademije, pravosudne su širom Evrope zastupljene i one vrše vrlo važnu i dobru funkciju u većini sistema. Mi smo to mi izmislili, naravno. Mi smo to preuzeli. Imali smo u nekom razvoju te ideje. Mi smo to preuzeli. Šta je ideja Pravosudne akademije? Da ljudi koji su završili fakultete, položili pravosudne ispite, sada stariji profesionalci kao mentori obuče zapravo zanatu. Onome što oni ne znaju kad dođu s fakulteta, što i mi nismo znali kad smo došli s fakulteta, da ih učine sposobnim da u sudnici znaju da dokazuju sude i šta već. Skratim priču. Znači, da ih nauče tehnikama, veštinama. To je super koncept. To je jako dobar koncept i onda tih ljudi koji su tamo najbolji možete i da selektujete nekoga koji će se baviti. E sad, šta mi radimo redovno u tim situacijama, pa i sa akademijom? Mi kažemo, ok, nama Evropa kaže treba akademija. Dobro, mi ćemo napravimo akademiju, jer to kaže Evropa. Kako mi možemo da tu akademiju opet učinimo da ona nama radi posao za nas? A šta znači za nas? Da mi opet ne pravimo nekakve nezavisne sudije i nekakve najbolje sudije, nego da mi sad iskoristimo, doskočimo njima kako da to opet nama pravi sudije podobne. I oni su to napravili. I mi smo čitav koncept, kao i u mnogim drugim slučajima, izvrnuli naopačke. Umesto da to bude prostor gde najbolji, najkvalifikovaniji, sa nekakvim i teorijskim i praktičnim radom predaju i obučavaju ljude da postanu najbolji, ne, mi smo napravili jedan inkubator za preselektovanje podobnih. To me uvek seća i vrlo ću kratko truditi sam ispričam, ali je ovako anegdota zanimljiva. Ja sam davno, pomenuo sam da sam bio u vašim cipelama. Prvi put kao jako mlad, živeo sam u Londonu 2 godine. Bilo vreme pre rata. I u to vreme u Londonu je bila, ako je neko slučajno živeo, a ovako je mator koji ja, setit će se, jako popularna diskoteka davno, ne smijem da kažem koje godine, zvala se Monkey Business. I bila je hiperpopularna i nenormalni redovi, ne možeš dođeš nikad tamo da uđeš. I odjedno, kaže, presto da radi, kaže, ugasio se Monkey Business. Pukli. Jedno sam rečeno. Šta je bilo? I sad mi malo onako se raspitivali šta se dešava i prva informacija koju dobijem kaže, pa znaš kaže šta je zašto pukovi? Kaže, ušli Crnogorci, kaže unutra. E sad, šta je? Ne, ja sam Crnogorac, poreklom da se odmah razumemo. Ali ni to nije što su ušli Crnogorci. Ne? Pa rekao, čemu je što? Pa kaže, znaš šta su oni, kaže, uradili? U to vreme su počele kamere da se koriste kao kontrola. To je tad bilo high tech. Mi to mnogo kasnije ćemo dobiti, kao kamere na šankovima da vas snimaju, da li potkradate na piće i tako. I Englezi su to stavili da vidite da vas ne potkradaju za piće. Naš narod se seti, kaže, šta, oni hoće to, kamere, dobro, mi ćemo na kamerama da damo šta treba. I kao kako su pukli, pa kaže, oni su unosili svoje piće. Oni uopšte nisu koristili piće diskoteke, oni su prodavali svoje piće, sve se poklapa.
I ovo njihovo piće, kako se sipa, to oni računaju, a ovo svoje piće toče i pukla diskoteka za mesec dana. Šta hoću da vam kažem o ovom anegdotu? Mi smo fenomenalni. Tu nas treba uvek pitati. Ako bi postojao neki paralelni univerzum u kome je štos napraviti sve naopako od onoga što... Tu smo tate, tu nam nema premca. Znači, kako... Ovi ljudi nemaju, oni uopšte ne mogu da dokuče kako mi tako izobrnemo proces. Njima je to neshvatljivo. Ja sam siguran i ovde ljudima. Da bi to bilo potpuno neshvatljivo do koje mere mi možemo da budemo bestijalni u muvanju. U izvrtanju same supstance, ne tehničkih delova, nego ako akademija ili nešto drugo treba da obučava najbolje, a mi napravimo akademiju koja obučava najgore. Mi potpuno, a sve na propisu stoji, šta hoćete, takvo pravilo. Mi smo recimo država koja najčešće evropske propise odmah prihvati. Sve ove druge države se bore, pa čekaju ovo, ne znam kako će kod nas. Ne, dajte nama, jer treba još. Mi to odmah usvojimo. Naša skupština štancuje te prove. Ne možete verujete kako. Mi to dnevno rokamo te prove. Sve ove države čekajte da li je usklađeno. Ništa. Mi to sve uzimamo. Zašto? Pa zato što znamo nećemo primenjujemo. E, oni to uopšte ne mogu da skapiraju koliko smo mi bezobrazni. Znači, to nije pitanje mi malomu, nego mi uopšte to nećemo da primenjujemo. Ali smo vam mi dali propise i ovi iz Brisela... Ove tehnokrate, oni to štikliraju, tamo njihove plate stižu, mi se bavimo Srbijom, ono je ispunilo ovo, ispunilo. A to što oni to uopšte ne primaju, to vam je otprilike priča. Mi smo napravili u ogledalu akademije, kao i mnogo drugog. Ja vas čujem za prvi put. I poslednji, neću vas više znači. Tako da, moguće da ste ovo pitanje čuli već 100 puta. Zanima me da li, odnosno kako vi to vidite, da li je realistično da se u pravosuđu u Srbiji pojavi neka heroina i neki heroj kao Laura Kovesi ili kako se već ono zove? Kako bi to izgledalo, koliko bi se dugo trajalo? Koji bi put tu bio? Laura Kovesi je izrasla sad malo i u mit. Ja sam svojevremeno mi dogovarao da je dovedemo u Srbiju. Možda i bolje što nismo uspeli, jer bi možda i nju upropastili. Ali nije to ni tamo tako, to je za neku drugu temu, nije to ni tamo tako baš romantično kako izgleda sa strane. Imala je ona strašno mnogo problema tamo. Ne verujem u heroje heroine. Zašto? Sad ću vam reći najkraće. To divno zvuči, to je dobro za filmove, to je dobro za romane. Kad pišete da imate heroja heroinu. Međutim, da bilo kakvo heroja heroinu, primjera radi, vi sad postavite, ja to često govorim i ovim našim društvenim delatnicima, da ih tako nazovem, koji se bave tim pitanjima, sad da postavite nekog najčasnijeg čoveka na čelo, recimo tužilaštva kod nas, evo uzmimo, koji je spreman da goni, da raskrinka te kriminale, ali postavite samo njega bez da tu strukturu ispod čačnete, to bi tragikomično bilo. Tog čoveka ili tu ženu bi samleo taj sistem i napravio čak na budalu, kao i ovi u Monkey Businessu diskoteku. Znači, ne bi uopšte znali šta im se dešava, ne bi znali da im unose piće, figurativno sad govorim, da im kamere ne rade i tako dalje. Zato što ispod imate jedan savršeno ustrojeni sistem koji, pa sigurno, verovatno i od ranije, ali od 45. je nepromenjen. A taj sistem se zove BIA sada, nekada DB, nekada tako dalje, i policija, i oni funkcionišu kao paralelni sistemi kojima ne pada na pamet da ne iznedre nekakvu Lauru Kovesi. Odnosno, oni će vam reći, sad vi dođete i kažete, e, sad sam ja Laura Kovesi, ja ću to da prihvatim samo ako vi budete nezavisni. Oni će vam reći, pa naravno, pa šta mislite? Pa mi smo čekali vas samo da se oslobodimo, mi ćemo biti nezavisni. Ali naravno, vi ste upali tu u živi pesak. Dakle, bez demontaže tog sistema ispod, svako to kačenje bedževa od ozgo je besmisleno. To je samo šminkanje mrtvaca, kako se kaže, i to je trošenje ljudi
Dakle, ne verujem u heroje. Verujem u to da, da sistem mora da se demontira i ponovo smontira kako treba, a sve mimo toga je bacanje resursa i ljudi koji će stradati. Tu moram da kažem da, da vas razumem, s obzirom da privatno poznajem jednu osobu koja je u politiku ušla sa takvim motivacijama, sa takvim idejama da će sve promeniti, potpuno su je pojeli. Naravno. I ona je sad na strani nekoj drugoj. Naravno. I dalje je aktivna. Ima li nade uopšte? Ima. Pa uvijek ima nade. Uvijek ima nade. Ove, ja sam delom to na početku čini mi se i rekao, ali, ali neki redosled koraka ne može, pa šta god da radite. Znači, ako ćete da pišete, morate napraviti neki koncept. Ako ćete da gradite kuću, morate imati projekat. Ne može da se krene odmah, pa sad zidam prvi sprat. Ono što mi stalno nekako želimo, neke prečice. Mi smo jako dugo išli, idemo i dalje u kontrapravcu. Moramo prvo, prvi korak da priznamo, e, omanuli smo ljudi, ne, nismo, nije ovo dobro. Ne dešava nam se ništa slučajno, nismo, okej, nek nas neki i mrze, pa je zato, ali nije to suština, nešto grešimo. Moramo da vidimo šta grešimo, zovnemo malo ljude koji to znaju, da ne stavljamo ove, ove, ne znam kako ni da nazovemo ove ljude, na, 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 če, blaga je reč diletanti, znate, ovo šta se pogotovo u zadnje vreme radi. Znači, morate stvarno pokušati okupiti ljude koji znaju da kažu, nismo mi prvi koji su bili u situaciji da su ozbiljno potonuli. Pa ja stalno navodim jedan primjer iz naše istorije, koji mene isto inspiriše, često o njemu razmišljam. Znate, mi smo za vreme Prvog svjetskog rata, to znate sigurno i vi, mi smo izgubili državu, potpuno. Mi smo jedna od retkih nacija koja je napustila teritoriju svoje države, izginula strahovito, zastrašujući u nekakvim razmerama drugih nacija, vratila se, pobedila i sagradila nešto što, ponovo. Što se, nikome neće uveriti da to nije bio dramatičniji istorijski trenutak nego ovaj u kom se mi sada nalazimo. Šta je postojalo što ne postoji danas? Sigurno nešto. Postojala je neka energija, postojala je neka vera u naciju i postojalo je neko, kao kažem, čojstvo, nekakva hrabrost inicijalna. Znate, sigurno nisu sve to bili heroji, pa čak ni ti ljudi koji su prešli Albaniju. Bilo je i tamo i nekih i kukavica i malo hrabrijih i tako dalje. Sve to istorija pozna. Ali većinski postojala energija i želja da se ta nekako energija kao da sada ovaj, da je deficit. Ali ja i dalje mislim, ti istorijski ciklusi se menjaju, znate. Bude uspon, pa bude pad. Strašno, ja mislim da smo mi jako dugo u jednoj deklinaciji nacionalnoj, ozbiljnoj. Ali se nadam da će ipak to krenuti gore. Dobro, samo je pitanje da ćemo mi da dočekamo to. Pa vidi, za pitanje nacije je potpuno nebitno šta ćemo mi da dočekamo. To su duži istorijski procesi. Ali sad da ne bude da vama podilazim, ja to stalno pričam. Eto, pričam i sa ljudima koji su ovde i sa nekim vladikama našim. Ja nekako, možda zato što sam živeo u inostranstvu, ja nekako i dalje mislim da vas koji ste ovde nedovoljno uključuju u te procese nas je već sada više napolju nego tamo. I za mene je nestvarno da toliki broj ljudi koji živi napolju nekako kao da uopšte ne učestvuju u procesima onoga što se tamo dešava. I kao da nikog to ne interesuje, mislim, znaš, kao super ste ako pošaljete tu lovu ili ako neke donacije mogu da se, to tad kao je super, ili ako je neko uspešan pa evo kao imamo mi naše u svetu. Ali mi nekako ta dvosmernost uopšte ne postoji. Ne znam, pričali smo o tom. Pa u principu poznajem ja ljude koji pokušavaju da se uključe, ne mislim kroz privredu, nego eto ovako, postoji ti neki skupovi dijaspore, ali to su opet ti isti ljudi koji su isti takvi u Srbiji, ti koji žele na taj način da gledaju, oni su ih i ovde stvorili u Beču. Postoji i taj udruženje, ljudi sad ne bi da pominjem imena i tako dalje. Znači, ima toga. Znači, isto je ta prividna slika. Znači, dolaze isto ti ljudi koji neće ništa da menjaju, nego da, prihvataju to. To je super i to je pravi. Dobro, ali recimo ja imam pitanje za vas. Mislim za vas, za sve, ali to razum. Sad mi pada na pamet kroz ovo. Dobro, sad je Beč, ovde
Da, ne, nešto što mi zna. U Beču je verovatno drugačije, velika je sredina i drugačije je organizovano. Recimo, mene što stalno mučilo, jel glasate na izborima našim? Da. Mislim, ako imate državljanstvo, glasate. Dok ste bili Srbi. Dobro, okej. Okay. Ne, zato što recimo, to je jedno od pitanja koje puno puta mi ljudi, ja znam, da je zakonima to nakaradno takođe rešeno. Recimo, ako ste u Americi ili ako ste u nekim drugim većim sredinama, to da glasaš, pa to je pakao. Ti treba tamo nešto se prijavljuješ danima, pa ti oni otvore neko malo mesto, pa ti sad putuješ. Izvolite. Ja ne znam da sam glasala, ja sam dežurala na izborima ovde, sada ovim poslednjim, i to je bila krađa neviđena. Bili su ljudi koji ne pismeni bukvalno, bili su ljudi koji su pričali kako, ono, pošto ne znam, pa kažu, oni su se prijavili u pekarici, to je neka tu pekarica naša, gde su oni pravili spiskove. Znači, ja mislim da su oni došli do svih mogućih socijalnih slučajeva, sa našim državljanstvom, oni su svi došli. E sad, dobra stvar je, na primjer, što je mnogo bilo nevažećih listića, jer su oni rekli da glasaju za jedan i za tri, a oni nisu znali da su zaštitili jedan i za tri. Dobro, to je u nedostatku boljih i to je dobro, da. Ja sam žela nešto da pravim, ja nisam znala nikom da se obratim, niti je bilo ko više iz komisije hteo da, na primjer, da potpiše taj prigovor koji bi ja napisala, da kažem da bi on neregularno. Znači, eto, to je tako ostalo. Ja ću sigurno ponovo da ti se prijavim za dežuranje kad budu u izbori. S tim što ću bolje da se raspitam kako da se odradim i da pokušam tim ogovorim biračko mesto, ništa god. Da, jer recimo, mislim, to mi je prosto palo na pamet zato što ja to pogledam uvek kako je glasala dijaspora. I prvo što mi uvek upadne u oči koliko kako je mali broj ljudi redovno izlazi. I onda, naravno, kad sam vremenom shvatio zašto prvo izlazi mali broj ljudi, zato što je jako otežano ljudima da glasaju. A mislim da je delom otežano i zato što ne postoji interes, jer je procena da većina vas koji ste otišli odande, niste baš zadovoljni mnogo situacijom ovde i da biste mogli biti, a to je jako veliki broj ljudi. Ne govorim o Austriji, to je jako puno ljudi. Više nezainteresovanost nego... A ima i toga, naravno. Mislim da ste vi, pa da ja ne moderiram, ne, nego bilo je nekoliko... Samo neka reka, samo... Kod nas je sve spontano. Da, to je drugo, to više ne možete da... To je zaista većinski, Nemačka i Austrija su tu prednje čuvali. Dvojno. Da li će neko sa leve strane se ohrabri? Ajde, izvolite onda i vi. Da. Zaista je jako lepo napisano i meni izaziva veliko interesovanje. Pitanje za vas. Slušao sam te druge autore kako oni pišu, meni to lično jako zanima. Kao što i vas zanimaju neke stvari, recimo rekli ste kako vlasti rade nešto. To. Pitanje za vas. Kako ste vi stvorili prosto jedno književno delo koje je zaista vredno i zaista lepo? Kako vi to radite na dnevnom nivou? Šta vas motiviše? Ne pitam zašto ste to radili, jer uglavnom slušamo te odgovore. Prosto, kako to radite na nekom dnevnom nivou? Hvala vam na tom pitanju. Redko se osmere ljudi da pitaju, a ja ću konvertirati jedno posle pitanje za vas, a reći vam to tek pošto odgovorim ovo što ste me pitali. Mene je uvek isto zanimalo kako pisci pišu. O tome ima malo rečenog i napisanog, ima nekih štiva koje ću vam pomenuti takođe. Ovo kako ja radim, naravno, je samo jedan od mogućih načina. Ne pretendujem da uopšte bude pravi ili dobar.
Ja se trudim da najpre potražim temu koja me inspiriše. To je prvi korak. Razmišljam dosta dugo o temi. Često ih imam u kompjuteru više, pa i do previše. I onda ostavim jedno vreme da vidim koja je tema ta koja će da me povuče zaista. Imam ih više uvek na raspolaganju. To je neki prvi korak. Drugi korak je, ukratko, neka vrsta grube strukture priče. O tome možemo ako bude jednom prilike. A čini mi se, to je moje pitanje na kraju, da razmišljate o nekoj vrsti pisanja. Ne morate mi ništa reći. Što je super. Počeli su pravni fakulteti, interesantno kod nas, verovatno zbog mene, da polako prave te kurseve kako pisati. Kurseve, priče o tome. Ja napravim neku grubu strukturu dela i onda polako počnem tu neku prvu ruku, kako to zovemo. Prva ruka je užas. Upravo čitam prvu ruku svog novog dela. I to je neki, da tako kažemo, kostur toga što hoćete da ispričate, ali prava priča nastaje tek nakon toga. Dakle, prvo tema za koju se trudim da bude odabrana tako da bude vredna, kako ja to kažem, pričanja. Da to ne bude ono što u postmoderni, u ovome što mahom danas čitamo, ne želim nikoga da povredim i kod stranih, pogotovo kod domaćih autora, neka priča o tome, ustao sam pa sam prao zube, pa idem se sretnem s drugaricom, pa ima ona probleme s mužem, pa ja s njom. Nego da to bude neka priča iza koje će čitalac kad završi to štivo, kad zaklopi koricu, kaže ja nisam gubio vreme, jer to je puno vremena investirano. A samo pisanje je suprotno mnogim očekivanjima, verovatno opet rutina. Opet nešto što sebe morate naterati da radite, ako ne baš svaki dan, odnosno onda gotovo svaki dan. Onaj ko čeka muze da se pojave, neće napisati puno toga. Muze će se pojaviti kad ste redovni u pisanju i gomilo toga će biti bez veze, ali će se pojaviti i nešto što valja. I onda ćete od toga što valja napraviti priču. A moje pitanje je, verovatno planirate nešto pišete. Nemojte se stiditi, možda i razmišljate o tome. Većina pisaca, i to sam naučio, je uspela sama da uništi sebe. I ja sam bio na pragu da budem jedan od njih. Neki bi zluradnici rekli bolje da si to uradio. Ali, ako razmišljate da pišete, a čini mi se da razmišljate, pišite. To je. To je ono što mi je bilo zanimljivo. U ovom slučaju je to pisanje i to je nešto što posebno oplemenjuje, pa mi je zato bilo interesantno što je to. Hvala vam još jedan. Imali smo još tu i... Evo krenuli leva strana. Izvolite. Ako gledamo srpski narod kao narod koji nauči svojih grešaka i svojih lekcija. Znači imali smo prvu Jugoslaviju, pa drugu Jugoslaviju. Da smo imali 90. godine, srećom desio nam se 5. oktobra. A nam se ponovo desilo ovo sad. Kako da sprečimo, odnosno da naučimo konačno svoju lekciju? Obrazovanje je sigurno jedan od ključeva važnih. Ono je, nažalost, isto tako doživelo sve moguće poraze koje su mogli da se dogode. Ne možete, ako kažete na nivou nacije, učiti, ništa učiti, pa ni učiti svojih grešaka, ako ste temeljno uništili obrazovanje. A mi smo, nažalost, i to temeljno uništili. Strašno fali obrazovanje, niko se nešto preterano i dalje, koliko vidim, ne bavi obrazovanjem, jer ono nije profitabilno, ono, barem na kratki rok, ali to je jedna od stvari o kojima nismo pričali kad smo rekli ovo je prvi korak, ali možda već drugi korak je ozbiljno ulaganje u obrazovanje u nekoliko generacija da bi polako se pridigli. To je jedini put, drugog nema.
Ne može. Bez obzira, ne ulazim u to. Za sebe smatram da sam razumno religiozan čovek. Nisam ni fanatik, nisam ni da nisam uopšte religiozan. Ali ne može religija da zameni obrazovanje. Ne može, nema zamene za obrazovanje jednostavno. To ne možete preskočiti ako hoćete nešto napraviti. A mi to uporno preskačemo. Mi to ne interesuje nas kao. I onda pokušavam nekim bajpasovima. Znate. Mene su tu ljutili i prethodne ove vlasti koje nisu ova koje je sada, koji su pokušavali nekakvim ekonomskim prečicama da mi dođemo do, znate, kao, nije bitno sad, sve to vi stavite po strani, kaže, pravna država, mi idemo ekonomija sad da se razvije. Ne može to tako. Morate podići nivo nacije dovoljno da ona dalje može da sama funkcioniše i da se razvija. Hvala. Ako pričamo o pravnoj državi, koji su to pravni mehanizmi da se jednostavno ponovo spreči da oni koji su 90. godina bili pa da su sada ponovo, da budu i za 20-30 godina ili njihova deca, kao što je Danilo Vučić, unuk Slobodana Milošević i tako. Teško bilo gde možete sprečiti potpuno, teško da bi se našao mehanizam da se neko potpuno spreči sad da njegovi unuci se bave. To bi bilo prilično problematično, ali neke stvari se mogu uraditi. Znate, ne morate izmišljati ne znam kakve stvari. Prvi i osnovni korak koji mi nikad nismo uradili je, neki ljudi moraju prosto da odgovaraju za to šta su radili. Mi to nikada nismo imali zato što su očigledno ti dilovi političara, bez obzira da su sada u vlasti ili po opoziciji takvi, nemoj ti mene da diraš sada, jer sutra ću ja biti vlast, pa neću ni ja tebe, pa mi se ovako pljujemo, ali puštamo da kapital koji smo stekli ostane manje više netaknut. E, to je recimo jedan od prvih koraka koji morate da napravite, neko mora da odgovara. I ne samo onaj koji je pokrao. Ja to tvrdim i zato navlačim naravno i gnev svojih kolega. Mora puno ljudi iz moje branše da odgovara, zato što nije radilo posao za koji je bio plaćen. Oni su saučesnici, i to ozbiljni saučesnici toga. Znači, prikrivanjem, nečinjenjem, ne radite zlodelo samo ako ukradete ili nekog ubijete. Vi radite zlodelo i ako ste tužilac ili sudija, a ne gonite onoga ko to radi. Mora da se odgovara za to. Ako to ne bude bilo, džabe, menjaće se garniture, ali će ono što sam malo pre rekao, taj sistem ostajati isti i on će samo nalaziti nove lutkare, nove pione koje će da koristi. To nikakve razlike nema. Izvinite, bile prvo sa ove strane još jedno pitanje, pa Bilja, pa izvolite, ko je? Ja bih htio nešto da vas pitam. Sećam se pre dosta godina kada ste počeli vaše pojavljivanje na tim nezavisnim medijima i to. Vi i Vladika Grigorije ste bili državni neprijatelj. Sećam se te ljubačine po vama. Koliko se to sve odrazilo na vaš privatni život? Pa ne znam kako mogu i da neću šaljivo da vam odgovaram. Kad sam dobio treće dete nedavno, pod stare dane, kad je vreme već za unuke, svi su me pitali jel sa istom ženom. I onda sam se ja malo šalio i rekao, pa jeste normalni ljudi, ja i da hoću, a neću da menjam ženu, nema ni jedne druge s kojom bi ja mogao u takvom društvu da, koja bi stajala bude sa mnom. Tako da ima i dobri stvari. Šalo na stranu, pa kako vam kažem, morate, nisam ja ni naivan ni mali, vi kad uđete u takvu vrstu arene, morate elementarno biti svesni šta vas čeka. Neke stvari nisam mogao naravno da predvidim, ali neke stvari sam i mogao i bio sam na njih spreman. Naravno da utiče najpre na one oko vas, pa se onda i oni s vremenom sažive. S vremenom prihvate to. Bilo je zaista vrlo, vrlo situacija neprijatnih, pogotovo što vi nikad ne znate do kraja s kim imate posla. Znate, ima dosta i dan danas teza i da kažemo nekakvih slučaja i zločina koji nisu baš sasvim skinuta, sasvim nekakva sumnja da su i nekakvi državni pipci u to upleteni. Ali s druge strane, ja sam to stalno govorio, za mene to nikada nije bila ozbiljna dilema, jer što bi rekli moji klijenti, ne izdrž
koju ja imam, ta nemogućnost da gledam to i da ćutim, a da istovremeno sudim tamo, svakodnevno to radim, nekakvim nesrećnicima koji su ukrali neki novčanik ili nešto, meni je to bilo nepodnošljivo. Ja nisam smatrao da imam, i dan danas ne smatram, da bih imao legitimitet da ovome koje, ne znam, ukrao povrće s pijace, pošaljem ga u zatvor, a da ćutim za to šta se radi oko Jovanjice, Savamale i tako dalje. Za mene je to krajnje nemoralno. Ja uopšte ne tvrdim, ne pretendem da sam neki potpuno moralni čovek, nemojte da shvatite pogrešno, ali za mene su ovo krajnje neprihvatljive stvari. Ne mogu jednostavno, ne mogu da sedneš preko puta mene i sad ja nešto ti tu pametujem, a ovamo, kad se pojavi ovaj moćni, ja ćutim i tako da to za mene nije bilo pitanje izbora. Mislim da bi, da ja ne bih pretekao prvo od sebe da sam se drugačije ponašao. Biljo? Samo od sebe se urušio taj sistem ili ja sam imala prilike recimo pre nekih 10 godina intenzivno sarađujem s nekim profesorima, direktorima gimnazije iz Srbije, pozitivnim ljudima koji su tada još govorili to se tendenciozno urušava sa strane sad ne znam koje, ne bi li se stvorile neke generacije kojima može nas uništavaju kao autoritete i tako dalje. Da li se o tome uopšte priča i da li uopšte ima o tome diskusiju ili se to tek tako urušilo samo od sebe? To je prvo pitanje, a drugo, kad je već gospodin pomenuo lični deo, ja vas dugo pratim i slušam i uvijek se tako mi oduševljavamo kod kuće kad me slušamo. A me interese kako vi uspevate uopšte da ostanete tu gde ste, s obzirom da ste toliko omraženi sa svih strana, sa tim vlasti ili kako god, i što bi se reklo, ko vas čuva sami sebe, naravno šalim se ja, ali kako uopšte opstajete i kako kolege, zašto nema više takvih kao što ste, iako je to već moguće? Pa idite prvo ovo drugo pitanje da ne ostane, jer ono je potpuno, kako kažem, ono je potpuno logično. Mislim, puno puta me to ljudi pitaju, kao baš si ti nezavistana, pričaš tamo protiv Vučića. Ima tu nekoliko aspekta. Prvi i osnovni, verovatno, jeste, čak i u Srbiji nije tako jednostavno smeniti sudiju. Nije uopšte jednostavno. Ta procedura je, ako baš ne govorimo, sigurno, pa ne, nema dileme, reći vam druge primere. Ako ne mislimo baš ono da naleti kamion ubica i to, sama procedura smene sudije nije jednostavna. Sudije i u Srbiji se ne smenjuju baš kao činovnik u opštini koga oni mogu sutra, evo ti rešenje o otkazu i tako dalje. Ima tu procedura neka, ako niste napravili nekakvo nepočinstvo, ako vas ne uhvate u nekakvim koruptivnim ili besmislenim radnjama, ako se ne ponašate neprimereno, nije jednostavno da vi nađete pred celom tom procedurom, koja je dosta detaljna, razlog da smenite sudiju. Ono što su oni godinama radili je, oni vam zagorčavaju život. Oni vas zapravo teraju ponašanjem, pljuvanjima, izmišljanjima, gađenjem, tim naslovnim stranicama, tim histerijom, da vi sami kažete ono što bi većina ljudi rekla. Meni ovo ne treba ništa u životu, idem da se sklonim i da gajim pečurke ili da nebitno, radim nešto drugo. Kako nisu to sad uspeli ovde, sad tu je, barem u mom slučaju, izgleda nešto se dogodilo drugo. Javnost koja je očajna, s jedne strane je apatična, s druge strane je očajna, ona je kroz neke stvari o kojima sam ja pričao krajnje iskreno, ja sam ih video, prepoznala kao čekaj, evo ovde se pojavio nekakav, mi smatramo su oni svi tamo korumpirani, evo ovaj čovjek izgleda nije. I onda je javnost počela da daje tu neku amplifikaciju tome što sam radio i sada ja verujem, znajući otprilike kako oni rezonuju, jer oni sve mere kroz javnost, nikakvi drugi principi ne postoje, to je ono koliko glasova, koliko će to nas da drži na vlasti, to je jedini princip koji postoji.
Mislim da oni vagaju šta bi sad bila tu veća šteta, šta bi koristio. Ja sam se čak zapitao u jednom trenutku, možda ja radim pogrešnu stvar, možda ja idem na vodenicu ovih koje kritikujem, jer eto, oni prikazuju, ima tu jedan nezavistan, kad im ovi dođu iz Evrope, vidite, nismo ga ubili, nismo ga samleli, živ je, i dalje je sudija, i tako dalje. Tako da to je vrlo sad jedna igra ambivalentna oko toga, ali prvenstveno ja mislim da mislim da su se oni u početku jako plašili da će to što ja govorim i radim povući mnoge druge. Kad su videli da to neće povući, oni su zapravo preko mene slali signal, nemojte vam padne na pamet, i većina ljudi neće ni to da prolazi. Nije prijatno, verujte, kad vi danima izlazite s nekakvim totalnim lažima na naslovnoj stranici Informera, da ste nekakav pedofil, da ste nekakav, ne znam šta su sve pričali, nekakav, pustio je za pare, kako oni kažu, šiptarske teroriste, šta sve, ja ne mogu ne setim šta su sve pričali, to ljudi većina neće da prolazi. I oni su preko mene slali zapravo upozorenje drugima. E sad, desilo se, i time završavam, malo da je se taj brod zaljuljao, ja sam to u jednom utisku nedelji rekao, kad su ove dve tužilje i nekoliko njih izašle, i kad su mi privatno rekli, kaže, ti si prokrčio taj put, mi ne bismo uopšte... E tu je sad njima postala malo frka da se to ne otme kontroli, jer, ma kako to delovalo banalno, znate, gubljenje tog mehanizma, tog štapa nad tužilaštvom i sudstvom je po njih pogubno. Ja sam to puno puta rekao, mjesec dana nezavisnog tužilaštva, vi ne možete prepoznati tu zemlju više. To, i oni to jako dobro znaju. Znači, ovo mora da se čuva u kutiji i da tu niko više ne iskače. Ovoga ne možemo očigledno da kontrolišemo, on tu brlja, priča, ali važno je da niko drugi ne krene za tim. Što se tiče školstva i obrazovanja, bojim se, ali isto tako bojim da odem previše u tome, jer ćemo onda završiti u teorijama zavere, a ne pristajem na teorije zavere, a nekad i zazvučim kao jedan od teoretičara. Bojim se da je jedan deo toga stihijski krenuo, kroz razaranje svega, pa i razaranje obrazovanja, a da se onda shvatilo da je to zapravo jako dobra ideja, višestruko. I da, naravno, što neobrazovanija nacija, to je lakše za kontrolu, ne možete, jednostavno ne možete funkcionisati u bilo kakvom, a kamoli u savremenom svetu, vama to ne treba pričam, koji ovde nemate tu vrstu cenzure i toga, bez informacija, bez obrazovanja, bez mogućnosti da se... Ako ste u mraku, podložni ste svakoj vrsti manipulacije i šta vam kažu, to je kao u filmu Underground, onoga dole drže uverenju da je rat i dalje, on mučenik, rat i dalje. Eto, to vam je cela priča. Tako se bojim da se to sada već dugo i pušta da bude tako. Ako bismo krenuli fudbalskom terminologijom, utakmica je prošla, već i drugi produžetak ovaj ističe, što znači da ulazimo u drugi sat. Pa eto, eventualno još jedno pitanje ako ima i da sa tim polako završavamo. Izvolite, Radmila. Osim koski, malo i kretine, mislim. Da, pravo pitanje. Različite faze sam i tu prolazio. Opet da se malo našalim, jedna moja bivša koleginica sada je u penziji dok je bila u veću sa mnom. Mi je par puta rekla, e, Bog te je pogledao, kaže, što si pored mene. Kaže, jedna stvar je sigurna, nikad nećemo dobiti politički osjetljiv predmet u veću. I kaže, ja mogu da odahnem, kaže, ja sam pred penziju, ne mogu se nerviram više u tih gluposti, a ne moram, ošto se nerviram jer ti si tu i to nema od toga ništa. To je deo odgovora na pitanje. Kao i sve, ima
Ima i dobrih i puno, naravno, loših strana toga što ste, ipak da se ne lažemo, izolovani u tom sistemu potpuno. Ja sam u srpskom pravosuđu, bez ikakvog preterivanja, zašto ne reći, upravo taj slon u sobi, koji je tako, nikada ne znaju šta tu može da izađe iz svega toga. S jedne strane imam tu sreću i zadovoljstvo da sam dugo tu, da sam nekako svoju karijeru izgradio, da imam profesionalno poštovanje tih ljudi, ali zazor veliki vizavi odnosa politike prema meni. I onda sam ja tako malo u tom nekom limbu, u tom nekom gluvoj sobi, na koju sam se navikao. E sad, šta je pozitivno u svemu tome? Znate, vi kad ste sudija bilo gde, a pogotovo u zemljama takvim, vi ste ipak uvek na nekoj vrsti vetrometine, očekivanja ljudi, pokušaja pritisaka. Nekad će i neko pokušati, ne zna prosto ko ste, pa pokušati da izvrši neku vrstu uticaja. Tu su jako veliki interesi u igri. E, to je jedna od stvari o kojoj ja apsolutno ne treba brine. Znači, meni niko živi ne prilazi. Kao onom šugavom i bolesnom, jer im je potpuno jasno da je to besmisleno. I to je, recimo, lepota moje pozicije. Ja sam kao beli medved što se toga tiče, jer vas niko živi, ne pada mu na pamet, s vama ludije, pusti ga. S njim nema nikakvog razgovora, nema nikakvog dogovora i to ne dolazi u obzir. Tako da, eto, recimo, to je jedna od dobrih strana. Kako predmete dobijete? Kad kažem dobijam, da, vrlo često, to sam zaboravio da kažem, vrlo, vrlo često sam preglasan u veću. Što je pitanje, verovatno, i pravnih stavova. Ja imam malo drugačije neke često pravne stavove od kolega. Mi u većima sudimo, tako da ne dobijam ja sam, nego dobije veće, ali svako od nas sudi izvestilac. Dobijam često, rekao bih, vrlo teške slučajeve, ali po pravilu ništa što se tiče na bilo koji najudaljeniji način aktuelne politike, ni u najdaljoj naznaci, jer to bi bilo ipak neozbiljan eksperiment. Još ste mladi. Otprilike je to najkraći odgovor. Sada uzimamo vaš primjer, evo da ja završim, može biti i pitanje i konstatacija, volje vam je odgovoriti ili ne. To što ste rekli da ste kao šugovi pa vam niko ne prilazi. Pošto sam ja filmofil, onda ću uzeti jedan primjer iz jednog filma, čisto je to samo slikovitije deluje. Svi smo gledali Varljivo leto 68. gde je glavni junak sudija. Čak je još i ova analogija da i on ima troje dece, dva sina i ćerku, drugo je malo po godištima raspoređeno, ali to je tako. Ono što sam želeo da kažem da se vidi da u tom malom mestu sudija je neko ko je poštovan. Uz, ne znam, predsjednika opštine, direktora policije, direktora škole je i sudija neko ko je vrlo bitan. Sad kod nas imamo drugu situaciju da sve manje deca, uopšte mladi koji upisuju prava, odlučuju se za sudijski poziv, koji bi naravno trebalo da bude ipak neki status u društvu, u državi i tako dalje. Da li je i to možda upravo slika svega toga da, naravno, možda je i to što je neatraktivno, jer pretpostavljam da se kao advokat može bolje i to naplatiti i sve ostalo, ali možda nekad i nije sve u lovi, ima nešto i u tome da ipak imate neki ugled u društvu, ukoliko naravno jeste Miša Majić, naravno. Da, sigurno je delom i to. Mislim da je na prvom mestu to, vi kad pogledate istraživanje javnog mnjenja iz one stare Jugoslavije, i danas čak i tamo su sudije bile na prvom ili drugom mestu, pored vojske, po poverenju građana. To se potpuno promenilo. Deo toga zbog čega je to učinjeno i ovo o čemu pričamo večeras. I meni je to uvijek interesantno, jer ja predajem na ovim i državnim, i privatnim, i raznim fakultetima i seminarima. Uvijek mi je interesantno da to pričam sa mladima, šta ih zanima. Jedan deo je svakako taj gubitak poverenja. Drugi deo je nešto malo i generacijski, moram priznam. Recimo, ja moja dva klinca, dva dečaka, šta god da pitam njima na prvom, drugom i trećem mestu, ili ima tu para, ili ima tu love, njih samo nekako generacijski interesuje lova. Da, se vjerojatno menjati vremenom, ali nekako su tako
u sudstvu, osim ako niste s tamne strane, nema para. Mislim, to nije, ne ideš tamo da bi se obogatio, ideš iz nekih drugih razloga, tako da delom beže oni u te advokature, veruju da se tu svi prave neke neviđene novce, posle kasno shvate, nije baš ni to tako. Ali mi je ono što mi je drago, recimo, evo već nekoliko godina imamo te neke letnje škole gde govorim mladima koji završavaju faksove šta će da budu pa da se profesionalno okrenu. Drago mi je da vidim iz godine u godinu kada pričamo, kada razgovaramo, zaista, pošto oni prave posle te ankete, ponovo kažu, ej, znate da ste nas uticali da se ponovo vratimo i na priču o sudstvu i da i to razmišljamo kao svoj poziv, jer im ja malo pokušam da otvorim neke druge vrste vidike, da im stvarno kažem da je to jedan od retkih poziva gde vi možete, ako želite, da menjate stvari. Znate, da je takav poziv koji to omogućava i onda oni kad dobiju tu perspektivu koju im ne daju generalno ljudi, oni onda shvate da to može biti uzbudljivo. Mišo, hvala vam prema što se onako i generalno zahvalim. Hvala vam još jedan put na dolasku. Na stolicama ste videli flajere za naše naredne neke manifestacije. Pozivam vas na... To jest, imamo tri pozorišne predstave. Jedna je već rasprodata, ona koja je bila odložena u maju mesecu. Zbog nemilih događaja imamo jednu pozorišnu predstavu sada i imamo pred kraj godine, znači poznate Karamazove. Naravno, jako daleko je kraj godine, obzirom da nećemo više imati priliku da pričamo, obećavam da ćemo i sledeće godine imati jednako zanimljive goste kao što su i ove godine bili. Naravno, očekujem da ćemo i Mišu vidjeti ponovo, obzirom na način i brzinu kojom piše, da ćemo se ponovo družiti sa njim. Ja mu se još jedan put zahvaljujem na dolasku, na hvala vama za iskrenosti. Ovo mu zahvaljujem kao predsjednik ove organizacije, a kao čitalac mu zahvaljujem zaista na svemu ovome što piše, jer ne bi džabe bila tolika izdanja. Verujte mi, ne da pričamo u regionu, nego mnogo veće zemlje od Srbije pa nemaju takve tiraže, to jest pisci nemaju takve tiraže kao što gospodin Majić ima. I ono što bi se reklo, čitajte ovog čoveka, nadam se će nam se i dopasti. Hvala vam. Hvala vam puno.